Govorimo u proličnoj setvi o tome da imamo jedan hibrid što je po srpskom ukusu, što bi se reklo. A sa nama ovde je čovek koji je doktorirao i radio radove i u Americi i ceo život radi sa kukuruzom i sa selekcijom kukuruza. I, doktore Saradiću, mi ne sumnjamo da vi možete da napravite kakav god hoćete hibrid da vam neko da zadatak. Da dođe ko vas i kaže, doktore, napravite mi tu i tu fao grupu zrenja, toliko klipova, toliko redova zrna, dva klipa, jedan klip u tim gustinama setvi i tako dalje. Ali vi ste napravili ovaj hibrid. Duna se zove, nije baš srpsko ime, a sve ostalo, da kažemo, je prava srpski. Veliki hibrid, jak hibrid, moćna biljka na izgledu, 30 cm je dugačak, veliki klip, dugačak klip i 700 FAO grupa zrenja za berbu u klipu. Duna. O tome smo pričali, Agrimax je kompanija koja zaista u svom portfoliju ima različite hibride od onih koji zaista jako brzo otpuštaju vlagu i pogodni su za berbu kombajnom i daju vrhunske prinose, pa do ovakvih hibrida koji su, uslovno da kažem, pod navodnicima klipani, kako ih naši ljudi rado zovu. Znači, to su hibridi koji imaju zaista krupan klip i koji svojom pojavom kao hibrid u njivi deluju impozantno. Jedan od naših hibrida koji je stvarno zauzeo već ogroman prostor ovde i vrlo je popularan, to je hibrid Duna o kome sada pričamo. Znači, to je hibrid koji malo sporije otpušta vlagu, kao i svi hibridi FAO grupe. Znači, on je za koš. Znači, za koš hibrid. Dobio sam informaciju sa raznih mesta, od raznih ljudi, da je zaista hibrid fenomenalan i prosto da ga svinje rado jedu. Prosto je neverovatno. Evo, ovo su neke slike koje su meni poslali poljoprivredni proizvođači prezadovoljni sa tim hibridom. Evo, ovde vidite, recimo, jedan prosečan klip koji prelazi 30 cm. Znači, to je prosto takav hibrid i ono što njega karakteriše je da je prilično tolerantan na sušu i sušne uslove, s obzirom da ima jednu ogromnu razgranatu metlicu koja stvara obilje polena i praktično su svi klipovi jako dobro ozrnjeni zbog toga. I to je nešto što ga čini. Ovo su slike konkretno iz Šimanovaca, iz Srema. Znamo da je tamo loša zemlja. Pogledajte kako tu izgleda sjajno hibrid. Ima još nekoliko, ono je malo prebila slika u zelenom stanju iz Velike Plane. Znači, gde god su ljudi se odlučili da seju naš hibrid Duna, bili su više nego zadovoljni. To se vidi po njihovim licima, kao što vidite na ovim slikama ovde. Da, biljke deluju izuzetno. Znači, to je ogroman, vidimo, to je malo i deblja stabljika da može da izdrži tu visinu. Naravno. Visoka biljka. Je li bi to moglo da ide za silažu ili ipak samo klip? Znači, ponavljamo, zrno ne. Ako imate beretu zrnu, nemojte Dunu. Ali može i za silažu? On je idealan za silažu, on može da ide naravno i za zrno, ako ostane u košu i prosušite, on će jako dobro za zrno, zato što stoka ga vrlo rado jede i to je nešto što zaista ga odvaja od drugih hibrida. On u silaži daje izuzetno dobre rezultate. Primjer radi u Republici Srpskoj i u Tuzlanskom kantonu, mi smo imali ogled zajedno sa mnogim drugim kućama. Tako je, znači ne samo vi. I to je, tamo je bio šampion od 70 hibrida koji su bili u tom ogledu, on je bio prvi. Da li to pričamo i o stranim i o domaćim hibridima? Pričamo o svim hibridima koji su bili u tom ogledu. Znači, ja sam te rezultate dobio direktno. To je sprovela Republika, savjetovna stručna služba, čini mi se, Republike Srpske. Republike Srpske, uzgojem krava za mleko i oni su, njima je silaža preko potrebna, oni su napravili izbor i ove godine su stvarno, što kaže, kupili dosta toga od nas, upravo iz tog razloga što je taj hibrid pokazao izuzetno dobre rezultate i u silaži. Da, znači silaža, može sigurno da ovako veliki prinos po hektaru da zelene mase, ako vam ne odgovara, ako se pokaže da je cena zrna dobra, a vama možda baš i ne treba za stoku, onda svejedno možete da ga skinete i da bude za klip, ali ponavljamo, dakle, za berbu beračem, a za berbu kombajnima i za zrno, za to jednostavno nije ta namena. Impozantna, interesantna biljka, dakle, kao što kažemo, naši selekcionari mogu naprave šta god hoće, znači, samo treba to da se, da kako kažemo, naruči. Ima i hibrida Agrimaxa o kojima smo govorili, koji su samo za zrno, znači, koje je šteta brati u klipu. Znači, sam sad kad smo kod toga da ima i ovih i onih, a ima to i Dijana, i Blasta, o tome smo govorili, i Titosa, nikako do Titosa stignemo. Da, imamo dosta hibrida u portfoliju, pričat ćemo svima njima, ali ako hibrid nosi oznaku Agrimax, verujte, to su zaista vrhunski hibridi. Šta je sa semenom, doktor Saltiću, da li će biti, svi to kažu ponekad, međutim, realno, kažem, sticam okolnosti, ja sam bio na tim pregovorima, stvarno ste izvezli dosta semena ove godine i...
Ne može iskreno, jedno i drugo. Znači iskreno, i ovdje da ga prodajete i tamo da ga prodajete. Iskreno, Uroše, mi smo mlada kompanija, vi to znate vrlo dobro. Mi smo proizveli zaista veliku količinu semena, ali je i nas zatekla ova potražnja. Tako da ja apelujem zaista na poljoprivredne proizvođače, s obzirom da imamo dosta distributera koji su već distribuirali seme po apotekama. Apelujem zaista da kupe seme dok ga ima, jer je tolika potražnja da mi ne možemo da odgovorimo više na zahteve koliko nam traže semena. Prosto je takva situacija i nas je zatekla ta situacija. Znači, otišlo je seme u izvoz na domaćem tržištu, smatrali smo dovoljno, smo obezbedili, ali izgleda to nije bilo dovoljno. Mi se zahvaljujemo, razgovarat ćemo i još o hibridima. Vidite, postoji čitava jedna lista hibrida kod nas i svaki ima svoju ulogu, a mi sad idemo da posjetimo i obiđemo jednu apoteku. Kukuruz, jabuku, svinjac, ma sve mi ide. Zato što slušam savete mog komšije. Moj komšija, BASF Agro Apoteka.